Koliko je bitna prevencija kao ključ za svaku bolest i koliko je bitno da imamo razvijenu svest o svom zdravlju, govorili su na interaktivnoj tribini nastavnice i đaci muzičke, ekonomske i medicinske škole povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja. Tribina je o zdravlju mladih, znači da targetiramo, da naciljamo šta je to što mladima treba, o čemu ne dobijaju dovoljne informacije. Prošla je korona, bili su zatvoreni, 21. vek je, dosta informacije dobijaju samo putem interneta, ne dobijaju od pravih ljudi. Znači mi danas ne rešavamo, mi tražimo koje su to teme o kojima ćemo mi pričati. Bukvalno šta ćemo sad. Znači, završilo se sve to, oni su već izneli neke teme koje zaista ne znam da li se pominju uopšte u medijima što se tiče mladih, da li je to, da li su to problemi u ishrani, da li je to neželjena trudnoća, da li su to zloupotrebe suplemenata koje oni uzimaju kao vitamine, kao dodacima ishrane, kakve su to čudne dijete koje oni drže, koji su to lekovi koji su sada zapravo potpuno pogrešni za njih, zbog čega brufen ne može da se pije svakog dana i zašto smo toliko medicinski nepismeni. Odgovore na ova pitanja ne mogu ja da im dam, ali je cilj da čujemo koje ih teme o zdravlju najviše interesuju, da bi na naredne tribine mogli da pozovemo stručna lica koja će im dati te odgovore, ističe profesorka Dragojević. Ona se sa svojim đacima na časovima često dotakne brojnih tema o kojima se nedovoljno govori u javnosti, što đake posebno zainteresuje. Neće biti tipična tribina gde imamo samo predavača koji nama predaje, nego će biti interaktivna i to da mislim da će mnogo pomoći mladima, jer mi se uključujemo, dajemo svoja mišljenja, svoje ideje, svoje neka lične iskustva i tako dajemo drugim učenicima podršku da oni kažu neka svoje iskustva koje možda nemaju prilike da kažu u drugim situacijama gde samo imamo predavača koji direktno priča. Koje su to najčešće teme koje obrađujete inače na predavanju? Pa možda zdravlje o kontracepciji, ne znam, zdravlje mladih, poremeće ishrane, psihičko zdravlje koje je jako bitno u današnje vreme, socijalno nasilje koje dosta zna da se trpi, tako da te neke aktualne teme koje dosta mladi trpe, a možda se ne govori o njima toliko često. Koliko mladi su zapravo zainteresovani za takve teme i koliko vi na tim interaktivnim radionicama učestvujete u svemu? Pa učestvujemo dosta, ali što se tiče zainteresovanosti, mislim da i nije toliko koliko može da bude. Prosto učenici i dalje misle da je to jedna obična tribina gde se samo predaje, nisu svesni koliko ovo zapravo može da im pomogne i koliko je zapravo značajno da dođu na ovakve stvari. Danas govorimo generalno o mentalnom zdravlju, kao i o fizičkom, zato što mentalno zdravlje i fizičko zdravlje su veoma povezani. Bitno je da se podigne ta svest o tome, jer mladi danas ili ne pričaju o tome jer ne znaju kome da se obrate, ili se nekada stide svojih problema jer misle da će ih osuđivati ili da će ih možda preterano sažaljevati. Tako da smo danas došli da vidimo kakvi su to problemi i da vidimo sa kojim se najviše problemima danas bore mladi. Ima dosta dece koji su onako povučeni i opet se plaše da izađu iz te svoje zone komfora i da pričaju o tome šta ih muči, jer to ima sigurno neku veću pozadinu i sigurno problemi u porodici. Tako da vidjet ćemo da izvučemo najviše od njih i da probamo da im pomognemo na bilo koji način, makar pričom. Svetski dan zdravlja obeležen je brojnim događajima kako u zemlji, tako i našem gradu. Crveni krst je održao predavanje o prvoj pomoći đacima u Čibukovičkim partizanima, a obeležavanju ovog datuma pridružila se i medicinska škola u Kraljevu.